Tchau, sim, manga, que estará de ter cá para ser toda a situação na vida que já pôs sim, vai. Checa a mão. E ali, mané, com o gás. Dê mãe, mundo, checa a imagem do pai, vai. Onde moram os animais e essa mulher para toda a vida para nós. Checa isso. Checa o gol, vai, bicho. Ai. Ai, deixa assim, Matiz, bate, vetting for, já checa uma quantidade. É uma vez. Para tu se prende, sabe? Se recordaste este live, aí. Mrtvo, im naš kakav je signal, bre, katastrofa. Dobar si, meni izgleda Sači šlepo. Biti. Kaže, meni izgleda šlepo, a tek ćemo sad izgledamo najlepše na svetu kad budemo išli na more. Wow. A vidi kako sam srećna. Tada! Još malo i... I šta onda? Like Egyptian. A si siguran Egipšan? Kako ide i tako? Nije, znaš ono kao, kako rade oni nešto? E, tako. Niko nema bolji ritam. Niko bolji ritam od tebe nema kad igraš. I ja imam najbolji ritam na svijetu, pa što se smeješ? Ej, da te pitam, koji je to ritam? Ej, to je ritam, ritam da te pitam. Nije, oni rade nešto ovako. Ovako, i onda ima ovako, i ovako. Baš, znači vidi koreografiju, pičiš, bre. Alo, kunem ti se, niko ne piči ko ti koreografiju. Pa jeste, idu tako pa ovako. Pa ja znam, pa ti nemoj meni, gdje Kleopatra uvijek ovako stoji. Da, pa da. Ovako. O, mama. Mama, čakarita. A? Sve, što radiš, tebe? Ništa, evo mislim na tebe i čekam da završiš više sa ti ručkom i više mi pun džavo tvoj ručka. A što stojiš tako? Ko šta mi se napi, lepo sedi, smiri se, šta si pa tako? Da moram da se uhvatim cijela. A tako, glava je bitna, glava, glava otpada, nije za čorbu, ne brini, lepa si. Evo, gde je glava? Nije meni, ja ću se vidim cijela. Znači, jebo me pas. Šta je bilo to? Gde sam baš sad, znaš koja je gužba? Top life smo, na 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 na. A? Mi smo u top live-u. Kod mene piše samo live normalno. E pa kod mene piše top live i 325 gledalca, pa ti priča nešto... Ja sam u top gužvi sam ovde. Kakva je gužva? U top gužvi. Ima ono, ej da te pitam, koji je to ritam, ej to je ritam. E ovo kretena, ček. Kaže, sise, ja ne znam, jesi ti siso onda mamu ili tatu, kad tako si svio siso ikad, i jebote, konj. Pa mama, siso, ajde budalo. A Ljubav, neke ljudi nikad nisu videli siso. Koliko dala bu, zamisli koliko je to zapeklo. Zamisli koliko on zapeko, jebote, život. O Bože, pa koga jebe. Ja se izvinjam što psujem, jer i to ne priliči, izvinite, molim. Priče ti, pusti ti, Ljubav, to mi idemo na more. Imamo 400, top live, top. Idemo na Mars, idemo na Mars, idemo na Mars, idemo na Mars grada, idemo na Mars. Idemo na Mars. Gde idemo na more? I kad se vraća moja beba? Hoćeš opet da budeš moja beba? A mogu ja da budem opet tvoja beba koju si ti rodila za tebe? Iskreno, tamo, sad isto bi otišao. Isti hotel, ista soba, u sobi 23! Ima ono hotel, hotel, motel. Ko još zove, kako je ko još zove prezime na vratima, ja se tamo kaže sedište, znaš? Znaš bre? Ljubavi, ne vidim se, brate, osjećaš? Sunce, odsečeš pola glave, ne vidim te. Tako. A gde je glava? Glava otpada. To je ono sve same, noge su dorad u petan. Još si mala. Kao ne mala beba? Ja sam mala beba. Ja ću budem tvoja beba koju si ti rodio. Imam ovo, vidi. Juh, čak i pući se mi ovaj šampanjac. Ili da budem mačka.
Ja, nemoj mačka, se odmah setim onda, kad se to emisijama mačka. Više tad bila mačka nego zec. U onom brlogu kad smo bili. I sa sve ušima, Rim te, a ja ne znam, kad sam ja to video, jebote Rim, rekao šta je ovo, ko pitbullovi. Pa šta? Ja sam pitbull. Krimirat, kad na mene neko krene, krimirat, ti bi ubio zbog mene, krimirat. Sve zbog savršene žene, ti ja, kakav glas ima. Što sad kažem? Jedva čekam sad more. I ja isto, će bude crna kao noć, će ti budem najcrnija i najlepša na svetu i tako top. Pozdrav za Švedsku, ja ću biti crn kod telefon. Ti budi crn kod, ja ću budem crna kao noć, jer imam ovako zvezdica, ako bling bling bling. Ja sam već sada se ispekao, sad sam napečan. Pa Boga mi, ja sam pucenela juče na bazijenu, ali viš kako su mi zubi beli. Vidiš? Ja ću sad da krenem da belim isto. Sad će prvo pom ono novo, one trake sa onim sve svetlom, ono kresiš ti izašlo. Sad će prvo tako. Šta ćeš ti poradiš kad budeš vidio mene ovako savršeno? A? Jedva čekaj da mi vidiš tako savršeno i onda kad da shvatiš kako ti stvari bombu imaš pored sebe. Onda ću da popijem jednu kliku, ja čuj auto. O Bože, noš koliko mi ljubav fali moja beba. Hoći tako budeš beba sa, hoći ja u stvari neću ti da budeš beba, što ćeš mi ti, hoći ja da budem tvoja beba. Bićeš beba. Kakav ću ti kupaći doneti, bre, alo. Kakav? A nema ga niko. Hoći da me pljuju ili si da me vole? A? Kažem, hoće li me pljuvati ili voleti? Tebe mogu samo da vole, ko tebe može da mrzi? Pa mene pljuju tako neke tete. A tete? A vole me tako neke ljudi. Tete sve što te pljuju. Da su pametne pa mužu da pljunu, a ne da... Crni piri si normalna. Ajde, u pisu, puti me bre. Tako previše ponekad. Ha? Tako si nekad previše direktan. Očigledno im fali neko pljuvanje, ne znam što. Kad mi ne pljuvamo, ni ne znam što. Kome dam razlog za pljuvanje? Kome? A ljubav, i meni je to tako desno. Pa muž to tako. A moj muž je opasan momak. A? Kaže, moj muž je opasan neki momak. Nego šta, nego sam opasan, čekajte da stavim tamo. Bude ono kao. E, razmišljam kad budem išao na ovaj, kad budemo sad išao na more. Dobro. Da upašem ovaj trenču u šorc, pa da se kupam u šuškavcu. Nemoj, molim te. A molim, da upašim kao ono, stavim kajlu, neku lanac, bajsa mogu da okačim. I ja ću isto, pedalom. Da bude ovako. Čekaj. Ne, može ovako. Meni se sviđa u Egiptu, ona ovako šlijepa. Pogledaj moje oči kad bi prekrila ovako. Sve pedalo. Kako bi bila top, vidi. I ovako te pogledam, imam oči ko zmija. Vidiš? A? Kao husky, ne. Ovako kad te gledam, imam oči kao husky, vidiš? E, imam novu narukvicu, gde su ove sve tvoje narukvice, znaš? Pošto mi je pukla, ona što sam ti vezu, ja sad imam love narukvice. Ništa. Znaš ko je guzo, nerealno? Ljubavi? Šta je ljubavi? Nešto mi trokiraš. Možeš onaj egipatski plez. Kaže. Ja, mogu da igram i onaj što igraju one, kako se zove. Indijski. Ona je ovako, ona, znaš ono kao. Sad ću sve da vežbam. I ona postane profi plesač kad ti dođeš, ona ovako. O, šta ste? Šta si hteo, a šta nisi smeo? Šta imamo? E, ne čujem te ništa, te ne čujem. Imamo potres. Ljubavi! Mužu! Kršti internet. Pa šta ti je s internetom? Jeli? Desi Lemaka! Evo ga Lemi! Pozdravi Lemaku iz Veternika. Ćao za Lemaku, ako te dobro čujem, pošto ti malo baglo. Pozdravi mi Lemaku.
A sad idu reklame zbog tehničkih problema. I tato Jovica. Tehnički problemi trenutno u prirodi. Brata Stevica. Tako se čuje, David. Trenutno, ja se izvinjam. Došao do... Mame ništa. A? Kažem, ja se izvinjam našim gledalcima, kolega. Ostala se ja bez muža. Čekajte da muža uparim ponovo. Stanite. Stanite, go live with Demi Californication. Ad. Is Annabelle to join? Čekajte, pravimo pauzu. Vraćamo se za 2,5 minuta. Čekajte nas. Ćao, zdravo.